I pozdrav svima ljudi, Maro, dobrodošli u novi video zapis na mom kanalu. Kao što možete znati, kao što možete da vidite, razume, start new games i tovo ono, nastavljamo sa klipovim blimbojem, brate mili. Razume, javamo kaj drkat po tim kovici, pripovedat jer pripovedat gluposti, vraćamo sad, tu smo u jebote. E da, ja sam preskočio malo tamo. Nek podo ga tamo smo spali. Tu sam se bilo iz bregu ovaj, šest banki. I ostavljamo se na klipom, je. Povlećemo ovu kutiju ovom. To sam vidio, to sam točno snimam, ali je bi ga dogodila se nešto. Povlećemo, tu stavljamo vodu. Ko će li limbo, nema kupanja danas. Povlačimo ovo, vraćaj vikac. Ko će gore, ko će na kutiju, bata ovo. Ajmo, evo, nemoj kupiti od kutiju. Ajmo, pentri se. Što pikat će gore, da se zapičimo malo. Još malo, 3, 2, 1, skoči gore. Ajmo. Povuci ovo, brzo. Ajmo, buzo. Skoči gore na kutiju. Ajmo, ja sam tijekno. Još malo, ajde, nemoj se skupiti. Nemoj se. To te pita. Vraću ovo. Ne. I ja. Ovo te ja pitam, neće biti pušta se dole. Sada ovo te ja pitam. To sam sigurno. Ne. E sad. Kaj tu trebam napraviti? Jo. Pa se dole. Fak. Ništa ne pali. Vidite se gore. Kupujemo dalje. E sad, vraćamo moja vila. Stopio sam se. Nema, Ivat ne zna, idiot. Idemo još pan. Kada mi bo, te vraba se zašto privat više. E sad, kaj tu trebamo? Trebamo... Nemam pojma. Krv ti jebem. Kaj sam se skupitnu. Ovo da ste došlo u glavu. Kaj buras. Ajmo se mi utopit, na pupanac. Džabe, ja šta tu? Ne, treba vidjeti, ajmo ono ti. Ajmo mi, kaj 6-8 banki. Skoro si nogu strgam. Samo jedan nekoliko, kaj tu dalje treba? Nemam ovaj raz, znači. Nemoj me! Ne! Ja sam pušio! Ove, vratite! Ajde! Limbo, idiote! Šest banki! To! Vata se jaki to momak! E sad, ja mi znam da trebam budu cijeli, ovo da izbilo gore, popio se, aj, tako su se. Primi. Aj. Nemoj, gurni. A ne! Džabe, ja što se trudim pizdu mate, aj, topi se više u kurac. Opet, nećemo osam, pa se pušiti na šest. Malje, još puno malje.
Runi ga mujo. Pentraj se, pentraj se, pentram i ti ga na groblje, ja ti ga pentram na groblje. Baš moram, a dobro je, no sklopio si se. Tastaturu bom strigal. Tastaturu bom strigal više na pol. Na kratu. A moram se vjerojatno ništa drugo ne imam. Hajde drugo napravi da se popem na Venedig. Primi. Hup. Oh, fuck. Fucking, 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 fuck off. Kako smo si dobro spametili? I kaj? Jebote, vrabac. Ajmo završiti opršavanje. E sad. Dragi ljudi, ja nemam pojma kada se znam pohaći. Uglavnom, ja bi tu trebao nekaj napraviti. Kaj, barem svaka do jutra. Mislim da sam pametan danas, nekaj malo ljepše nego koji sam mislil. Je kurat, i kaj? Kaj sam napravil? Dragi ljudi, nemam pojma. A? Trebala bi voda dojti skroz na onu stranu. Trebala bi ova sva voda s ove strane. A kaj da napravim? Preti skroz na onu tamu stranu da bi sam mogao tam popisati. Ja, kam da to napravim?
FIFA Match. Ljudi moji, uspjeli smo. Ne! Stopil sam si, ne? To je tak sportski, ne? E, sad. Znači skontali smo opet. Pa to moj profesionalizam, skužio sam. Putujemo dalje za iste pare, ali... Opet ovaj pimpa ću pogledati. Haha. Čabe, topo sam se opet. A daj, a rekao sam da... Ajde, propi se mamu, vidi, niš drugo ni ne znam, samo se propi ti znaš, pa ti vrak matera prijedno da mamu. Ljudi moji, jebo ja mater ovome, nabijem ga na kores, ljudi moji, stavljam, završavamo ovdje klip, pa ljudi moji, nadam se da ste vi uživali, mi se vidimo u sljedećem klipu, kao i obično, znate i sami. Ili smo imali, ostavite like, share i subscribe, pa mi se vidimo u sljedećem klipu, ovo je chapter 5, ja mislim, izvadite napisao chapter, ko je? 4-5, mislim da je 5. Ljudi moji, uživajte ovog klipa, mi se vidimo u sljedećem, ovo je bio Marek, da smo imali, pozdrav ljudi moji dragi, vidimo se!